uz veće brdo sa mnom ne može više od 60 pun gas. Ali sviđa mi se koliko je lagan i upravljiv, možeš se igraš. Ali ono što je, ja mislim, najlepše kod ovog motora, to je što je dobar za provlačenje. Bip bip, ovaj svirno, ali nije nama. Za malo prođe, izvinjavam se, ali preko ovih rupa iskreno prilično udoban, možeš lijepo da skakutaš i da se provlačiš. Vidimo ga sa autoškolom. Izvinite gospodice, nismo prešli zbog vas, nego budemo prvi na semaforu. Solidno skroz. Mislim, meni je ovo u poređenju sa svim što ja vozim dosta udobno iskreno. Start, stop, instant start. Ali još i dalje mi je zanimljivo što ima start stop sistem. Brdo. Idemo. Ajde, let be. Let it be. Let it be. Dobar dan poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu recenziju na kanalu Motodnevnik. Danas vozimo jednog, da kažem, Frankensteina od skutera koji je jako zanimljiv i privlači pažnju izgledom, iskreno gde god da se pojavlji. Sad neko je oduševljen izgledom, nekome se baš i ne sviđa, meni je interesantan, ajde tako da kažem, zato što baš i nekako zanimljiv dizajn. Ja mogu da verujem šta su oni ovdje sve sklopili, ovaj ogroman far. Nešto mi izgleda kao neki futuristički koncept iz, ne znam, iz 80-ih kako bi trebao da izgleda skuter u budućnosti, tako da jako zanimljivo. U principu, brand Let Be, model Meka ili Meča 125 ili Meša, ajde ga zovemo Meš. U suštini jako zanimljiv skuter koji sam uzeo da testiram, da provozam, iskreno pozitivni su utisci za sada, no ajde da malo pričamo o njemu. Pokreće ga agregat od 125 kubika vodeno hlađen koji razvija 9 kW ili 12 konjskih snaga i 12,5 Nm, 12 ponešto obrtnog momenta, što koliko sam ja skapirao iz dosadašnje vožnje je dovoljno da me povuče. Ja imam 115 kg i da me povuče može on da ide, boga mi, 80-90, što je jako super. Ono što mi se sviđa, što ne znam, nisam testirao toliko skutera, ali spravite me ako grešim, što u startu dolazi sa diskovima i napred i nazad, tako da to je top. Ne znam da li je to sad standard za sve ove manje skutere, ali sviđa mi se, ovdje sve mi se sviđa, ni sin kočioni aparat, ABS i napred i nazad i traction control, tako da zanimljivo, vidjet ćemo kako to koči u praksi. Definitivno highlight ovog motora je ovaj far napred koji je naravno čitav, cijelo osvjetljenje LED, migavci, fari, zadnji štop mi je isto baš zanimljiv, vidjet ćete, prikazat ću vam detalje, ali ovaj far je odličan i sviđa mi se, odlično se vidi noću, mislim, baš lijepo obasjava. Ono što mi se možda ne sviđa, kada date kontakt, inače keyless je sistem, ključ ti u džepu, dodatno što mi se sviđa, a što ne mogu da verujem, za razliku od nekih drugih kineskih brendova, ključ je kao na neki BMW, brate, baš izgleda dobro, ali ovo mi se ne sviđa. Mislim, nemam pojma, možda nemam pojma, svašta su nešto iskombinovali, ovo nekako menja boje, ovo nekako izgleda retro, futuristički, vizir je taman, tako da, ne znam, jako zanimljiva kombinacija skutera, prilično zabavno. Da, šta sam teo da kažem, Let Be, googlao sam malo Let Be da vidim odakle su, šta su, koliko oni uopšte prave motore i u suštini to je deo Haojin grupacije koja proizvodi motore već 25 godina i distribuira ih preko 60 zemalja, tako da u suštini zanimljivo. Tako da ne znam nešto više o pouzdanosti brenda, ali ono što znam da vam prenesem šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa ovom skuteru. Kao što sam rekao, sviđa mi se što ima disk napred, disk pozadi, 125 kubika je. Što se tiče prostora, imate dva džepa napred da stavite, imate veliki ekran 7 inča koji je u boji, keyless sistem, svetljene dugmiće ovdje za bolju vidljivost noću. Kvalitet dugmića mi se u startu ne sviđa, ali nemam pojma, nešto mi deluje jeftino, ali ok, izgled, mislim, ono nije baš najlepši, šta znam, retrovizori mi se sviđaju, gas ima prilično velik hod pre stiskanja samog gasa, ali to sve nije, ne mogu kažem da je očekivano, ali eto, možda i jeste očekivano. Da, kad date kontakt, stisnite seat ili fuel, možete otvoriti kapicu, sipate gorivo. Da, šta je zanimljivo, 16 litara rezervoar i potrošnji kažu da po specifikaciji je 1,75. Znači, bukvalno možete voziš 500-600 km bez sipanja dodatnog goriva, što je nevjerovatno. Ali, s druge strane, ja se vozim već nekoliko dana, dobro, nisam prešao možda 50 km, crtica se nije pomerila, tako da izgleda da je tačno stvarno potrošnja. Idemo da vidimo ispod prostora da se bukvalno ima za neku manju kacigu ili za neki ranac. Nisam siguran da ovdje može da stane full face kaciga, vidjet ćete. Možda neka manja kaciga, manje veličine, ali eto, čisto da znate, mislim da prostor nije
najbolji. Ono što mi se sviđa, ovi, kako se zove, fuzasteri za suvozača, deluju baš lijepo, možda staviš nogu baš cool i sedište mi se sviđa, sedište je prilično deluje mi udobno i kvalitetno, ali vidjet ćemo kad budemo seli da se provozamo. No, ajde da sednemo, visina sedenja je 760 mm, tako da motor je, kao što vidite, prilično nizak, nisam ni ja neka visina, ali evo, ja sam 180, visina sedenja je 760, znači u principu čekaj da ga krenem da malo bolje vidite. Ovako. Op. Dobro, amortizeri pozadi deluju ok. I napred viljuške su teleskopske, nije naravno ništa specijalno, ništa ne može se šteluje, ali pozadi su dva gasna amortizera, tako da to mi se sviđa, to deluje da može da bude ok. Prostora za noge, evo da vidite, ovako ja nosim 44,5, može skoro cijela noga da mi stane ovako unutra, ali u praksi se vozim bukvalno ovako, malo mi noga strči. Gore ne možete da stavite nogu osim ovako, u ovom položaju to možete da vam malo strči noga, to je sve ok. Kao što sam rekao, dugmići, deluje dosta jeftina neka plastika, ali i ti izvadi riz. Ekran mi se sviđa i ono što je zanimljivo kod ovog skutera, ali ajde pričat ću to u vožnji, nije samo što je keyless, ali prvi put kad sam ga uzeo sam se iznenadio što ima ovaj silent start. Znači, bukvalno ti pokreneš motor i on ti se ugasi. Kako se zove, pokreneš motor, kako se zove, i on ima ovaj silent start, znači ja sam prvo mislio da vozim motor na struju, zato što tako nekako lagano se pokreće, i ono što me prvi put iznenadilo kad sam stao na semaforu, motor se ugasio, ja sam bio u fazonu, brate, šta se desilo, i onda sam video, brate, da ima ono slovo A, automatic start and stop sistem, što nisam mogao da verujem, tako da bio sam u fazonu, nevjerovatno. Ima bočni štender koji izgleda lijepo i kvalitetno, zadnji štender, podizanje na zadnji štender prilično jednostavno. Težina ovog skutera je 140 i nešto kilograma, ali iskreno ne znam, valjda gde vozim sve ove teže motore, pa mi to ne predstavlja problem, ne osjećam težinu. Gume su CST, napred točkovi 14, pozadi 13, tako da napred ovo bi trebalo malo bolje kao da absorbuje rupe po gradu, pozadi da imaš malo bolju stabilnost. Vidjet ćemo kako se ponašaju ove gume i ovo sve u vožnji, i maksimalna brzina prema specifikaciji je 95, ja sam siguran da može da ide 95, što je više nego dovoljno. Ono što je moj utisak kad sam ga vozio sad ovih nekoliko dana je da se vozi bukvalno kao neki 50 kubika skuter. Prilično je lag i kompaktan je i super je za provlačenje, tako da ubacit ću neke kadrove, malo pre sam snimao baš na autokomandi dok sam dolazio do ovde, kako sam se provlačio, čisto da vidite koliko je motor super za provlačenje i za grad. A s druge strane to možda bude dosta i opasno, tako da vodite računa. No, idemo mi da se provozamo pa da vidimo kakav je ovaj motor u praksi, vožnji, pa da donesemo neke finalne utiske. Overall ovako mi deluje skroz ok za cijenu od 3000 eura, 2990 eura se prodaje ovaj motor, uvozi ih Rotam, kompanija koja inače uvozi Odeson i Kvadove, i njihove oglase isto možete vidjeti, kao i ovaj motor i sve detaljne specifikacije. Ako sam nešto propustio na sajtu kupimotor.rs. No, idemo mi ovo da vozimo pa da vidimo kako to izgleda kad se zuji po gradu sa skuterom. Davno se nisam vozio sa skuterom, pogotovo ovako nekim malim skuterom, tako da možda nisam najrelevantnija osoba za prenošenje iskustva, ali zanimljivo je da vidimo meni koji vozi uglavnom neke veće, jače motore, koliko će ovo da bude zanimljivo i zabavno. Idemo u vožnju. E pa idemo ljudi da vozimo ovo zanimljivo skuterče. Kakav je, brate. Bukvalno ne mogu proceniti mi da li mi se sviđa ni da li mi se ne sviđa. U jednu ruku mi se sviđa što je oko lud, u drugu ruku ne znam na šta ovo liči, brate. Tako da, show. No, idemo mi ovo da vozimo. E sad, ključ i džep. Kao što sam rekao, ovdje ima prostora za brukavice, telefon. Tako da, ajde to da testiramo. Telefon ubacimo tu. U stvari, vama je možda za telefon, zato što ovdje imate USB i onaj upaljač, šta god. Kontakt date ovdje, ključ vam je u džep. Možete ovdje na dugme da kliknete, da otvorite, da sipate gorivo, rezervar 16 litara, kao što sam rekao, potrošnja. Kažu da je smiješno, ovdje se diže sedište, dugmići, kao što sam rekao, ne deluju nešto kvalitetnije, ali deluju ok. Neki dugmići čak ne znam ni šta rade. Ovaj snap trebalo bi da hvata stiku, mada naprijed čini mi se da li je otvorena ili nije otvorena, treba se stvori kamera. Ovdje kad kliknete mod, ništa se ne dešava, ovdje blicate, palite duga, klasika sve. Nešto sam stisnuo, aha, ušao sam u neki Bluetooth mod. Ok, ima povezivanje vjerovatno.
Kad kliknete set, ovdje imate da menjate stvari, da vidite tire pressure, unit setting, podešavanje jezika, podešavanje brightnessa, informacije o motoru, bluetooth povezivanje, start stop da se gasi i pali, dosta nekih stvari. Imate ovdje ovako My Vehicle da vidite koliko je pretisak u gumama i to može se promijeniti da bude u barometrima, što je cool. Tu je sirena, tu su migavci, klikabilni, sviđa mi se. Lijepo kad klikneš sve to izgleda kako treba. S desne strane je kill switch, sva 4 i silent start. Znači mora stisneš kočnicu i pokrene se. Vibracije sitne, ništa strašno da se ne priprimećuje. Ekran sviđa mi se pregledan, ali preglednost je dosta dobra zbog ovog vizira tamnog. Ono što sam primijetio u startu i što su mi rekli ljudi koji rade tamo, ima mali problem. Ovdje vidite prednje ručice kače u ovaj vizir, tako da to bi trebalo ovdje da se napravi neki distancer i to bude ok. Tako da ne znam kako je ovo iz fabrike izašlo ovako. Na desnu stranu manje, na levu više. Evo na desnu i desno se pomera, ali eto. U principu u praksi to nećete toliko da koristite, ali dobro, nema veze. Prostora za noge više nego dovoljno, to mi se sviđa. Položaj sjedenja, ti si nisko, volant je nekako visoko, tako da to je sve cool. Idemo mi da se vozimo, idemo da vidimo kakav je za okretanje ovdje u mjestu, kao skuter. A evo ti u praksi nikad nećeš da takneš to skoro. U desnu, to jest u levu stranu, ajde probamo u desnu. U desnu. Bukvalno skoro nikad nećeš takneš to, ali eto, zanimljivo, nervira me što je to tako došlo s fabrike. No, idemo mi da se vozimo. Aj lele lale la, aj lele lale la. Sviđa mi se, dovoljno snage ima da me povuče. Nije da baš dam gasa, da se ništa ne desi. Kočnice deluju mi, osjećaj ok. Ima traction control, ali nema on dovoljno snage da te prevrne na belu liniju, ali dobro. Noge možda podešavaš na više mjesta, možeš ovako da ih staviš, možeš ovako, možeš ti malo se pomeriš naprijed ako voziš nekog pozadi, možeš malo pozadi, malo lepše da se setuješ, ali ono što je, ja mislim, najlepše kod ovog motora, to je što je dobar za provlačenje. Pip bip, ovaj je svirno, ali nije nama, za malo prođu, izvinjavam se. Start stop sistem, evo svetli dugme A, znači bukvalno motor se ne čuje, ne radi. Prvi put kad mi se desilo bio sam u fazonu, brate, pokvari ga, to je to. Nisam ga još ni uzeo, pokvari ga, a u stvari nije se ništa strašno desilo, već samo start stop sistem i ti u suštini kad daš gas, on već krene, bukvalno ima neki 0,3 sekunde bi rekao delay dok ne krene motor ide. Kad primijeti da stojiš u mjestu, kad se ne krećeš, motor se sam ugasi. Što u neku ruku zanimljivo, u drugu ruku ne znam šta će ti. Tako da, nemam pojma. Ono, kao na kolima, brate. Je zeleno, jeste. Ajde, idemo pun gas. Porsche, će teramo. Brži sam od Porschea. Brži, boga mi. A brate, solidno diže brzinu, mislim, ono, linearno. Ništa sad, wow. Ali 125 kubika, šta imaš da očekuješ? On je više za ovo provlačenje, samo me brine ova kamera pozadi da ja ne zakačim, ali neću, nadam se. Rekao bi da ovaj tork sviđa mi se što ima od nule i posle cijelo ubrzanje ti je bukvalno posle linearno. Preko rupa, ogibljenje, za sitne rupe, deluje sve ok. Aj lele lale la, aj lele la la la, aj lele lale la. Kočnice sad testiramo, idemo 60. Upravljivost, sve 5. Opa, preko bele linije, nećemo testiramo bez kočnice. Preko šina, sedište sve ok, ogibljenje, solidno. Sviđa mi se koliko je lagan i upravljiv, možeš se igraš. Jeste da smo ga prali, ali nema veze. Slikali smo ga tako da možemo da ga isprljamo malo sad. Kočimo. Iskreno, kombinacije zadnje i prednje, diskovi, sve 5. Negde bi voleo, ajde sad ću ovdje da probam sa 50 da ukočim nešto brže.
Odlično, iskreno. Zadnji ABS upalio, prednji ništa. Tako da sve 5. Ajde, ovdje veća rupa. Napred delova nešto je puklo, ali mislim da nije to do ogibljenja ili do čega. Ali preko ovih rupa, iskreno, prilično udoban. Možeš lijepo da skakutaš i da se provlačiš. Tako da to mi se sviđa. Idemo dalje. Hoću da ga testiram kaldrma i da probamo neku manju ulicu da se zaglavim. Ali ovako, evo šahta, op. Iskreno rekao bi da je solidno udoban. Za sad, ali ajde se vozimo još jedno sat, 2. I ove gume, brate, deluju skroz ok, iskreno. Za asfalt, sviđa mi se, daju ti samopouzdanje, odmah da prelaziš. I da ga obaraš kako hoćeš. V-Strom 800, može. RE. Kočnica zadnja, baš skroz ok, iskreno. Mislim, na skutere, za razliku od velikih motora, moraš malo jače da stisneš kočnice, ali bitno je da imaju tu snagu, što se kaže, za ustavljanje. Ako nemaju džaba, ti stiskaš baja. Evo, ovdje se provučujemo. Op. Uspeli smo. Kamera mi je iza, ja mislim da neću nikog da zakačim. Neću, tu je kamera, snima, sve radi. Evo još jedan test provlačenja. Sve 5. Vraćalo li se pokvario motor, jeste. Evo uzbrdo. Vuče, diže brzinu. Ne deluje mi da se muči. Linearno isto sve. Sad će ovdje bude još veća uzbrdica. Nabijemo pun gas. Sporije malo, ali gurate napred. Sporije ubrzava. Dobro, mislim ja sam težak dosta, ali čisto valja testirati snagu. Zadnju kad nabodeš malo, naravno, možeš i da proklizaš ako je baš naglo nabodeš. Ali ono što je cool, sad se sve više navikavam za ovaj start i stop sistem. Nekako znam da sam stao radi. Šta mi se ne sviđa na displeju, sviđa mi se prikaz brzine, kilometraže, sve super, ovi dugmići sa strane za start, stop, za pumpu, za migavce, sve je super, ali temperatura, dobro, to nećeš česno i ne gledaš, baš su sitna slova. I ovamo koliko imaš gorivo, ovdje piše da imam negdje 85, 90, ne znam i sam. Tako da to mi se ne sviđa, moraš da priđeš da vidiš, mada koliko ćeš, mislim za gorivo bi realno trebalo bude malo više, ali i ti izvori riz. Delay neki ne primećujem na kilometraži. Evo sad dajem obrtaj. Prikazuje sve bez nekog delaya, tako da to mi je ok. Aj lele la. Uf, brate, kad kočiš prednjom i zadnjom za ovu brzinu, iskreno kočnice, za sad highlight. Izgled je šašav, skroz. Izgled, ne znam da li će nekom se svidi ili ne, ali kočnice mi se sviđaju. Ima ovaj delay, to mi se ne sviđa, ali u principu ne smeta mi. Nije sad ovo neki lud motor, pa da hoću neko precizno doziranje gasa. Hoću da dam gas ili da pustim gas, svakako neće da me ponese u Grčku. Idemo mi ovamo. Kako se zove, gdje ćemo? Ajdemo tamo, niz kaldrmu, da vidimo kako je na kaldrmu. Za sad bih rekao da je solidno udoban, iskreno. Preko svih ovih beogradskih rupa i džombi. Sviđa mi se. Mislim, ono, da imaš skuter oko za grad, da se slušaš, se provlačiš, se igraš, da kočiš naglo. Sve 5. Probao sam bio već jednom da... Evo ovdje kaldrma. Da aktiviram ABS na prednji točak, ništa. Evo ovdje sad velika rupa. Iskreno, solidno skroz. Mislim, ono, meni je ovo u poređenju sa svim što ja vozim dosta udobno, iskreno. Tako da,
Ne pojmu, možda jednostavno ne vozi, možda previše skutere, pa mi je ovo lađa u odnosu na moj XSR koji je dosta sportski orijentisan. Op. Izvolite gospođi, idemo još jednom uzbrdu gore, malo se provozamo ovim ulicama Dorčulskim, da izađemo gore ka trgu. Iskreno, kočnica prednja top, to jest zadnja. Probat ću negde prednju, da li mogu da je nabodem da vidim da li će da mi smeta. Ali evo ti, baš lijepo, čini mi se vuče na linearno, nije da ima sad neku wow snagu, ali po mom mišljenju dovoljno da odradi posao. Evo idem sad i brže kaldrmom, udobno i stabilno, tako da sve 5. Evo je tenera neka, brat je nešto šteluje, stavlja onaj dodatak za štender. Aj lele lale la, lele lale la, dobro vode rakice. Ima rupa, boga mi dosta, i one neki radnici mučeni, žome ih, došli s posla. Ovamo neće niko da mi izleti, nadam se, neće. Aj lele lale la, lele lale la, lele lale la. Kočimo sa 50. Iskreno, skroz zadovoljavajuće kočnice. Ništa bolje ne bi rekao da treba na ovaj motor. Za ovu snagu. Tan, taran. Odziv na gas isto je ništa wow, ali ono linearno, bukvalno ne možeš, osim baš možda od nule, ako odvrneš gas, onda može da ti da taj osjećaj da te vuče, koliko god odvrnuo gas, on samo linearno i tek onda vidiš pa se na kilometar sat da ideš preko 50, ali za gradske uslove super. Ne prelaziš ograničenje, a voziš se, da kažem, ok. Da bi mogli da idemo sad da testiramo ovo još, prošli smo provlačenje, prošli smo po gradu malo. Autoput, to možemo poslije kad budemo krenuli kući ili da idemo tamo, ne, Novi Beograd je mnogo velike su sve ulice. Kuda da idemo tamo ka Slavi, pa ćemo vidjeti ka Vračaru. Ovaj taksista će desno, a neće daš migavac. Taksi, možeš da daš migavac, slobodno, neće niko da se ne ljuti. Kad znamo da hoćeš da promeniš pravac kretanja. Sad gledam koliko su mi ruke blizu, malo pokušavam da se naviknem, nekako kompaktan je skuter, ali opet mi je ok, zato što dosta, vidite, nizak je i on i dosta nisko su ti noge, tako da to mi je ok. Možda zbog ruku što mi je blizu i malo položaj kičme moraš ponekad malo da se ispraviš. Vazi taksisti. Se ču trake svi, vrat. Aj lele lale la, aj lele lale la. Ali sviđa mi se, vrate, davno nisam uzio ovako mali skoter, male točke, zato što je ultra agilan. Evo kočnica ovdje sa 60 na semafor. Sad sam na boji prednju i zadnju, prednja nije se upalio ABS i stao sam sa 60, ja mislim, tako nešto. U mestu. Tako da kočnice, kao što sam rekao već nekoliko puta, more than enough. I sviđaju mi se vi veliki dugmići sa strana. To mi je sve super. On je ovdje piše da do 12.000 obrtaja može da se vrti i do 120. Pa ne bih rekao da možda 120, zavisi do duše koliko imaš kila. Sa mnom šanse nema. Aj lele la le la.
Start, stop. Instant start. Ali još i dalje mi je zanimljivo što ima start, stop sistem. Ne znam da li ima to još neko od drugih skutera, da li praktikuje, sat mi se otključao. Tako da, morat ćemo ga zakopčavamo, da mi ne ispadne. Evo, uspio sam. Kako se zove, da, rekao sam, ne znam da li rekao neko, ima još neko od ovih. Op. Od drugih nekih fabrika da pravi skuter sa start-stop sistemom. Vjerovatno da bi se malo poboljšale te euro norme, ali ja mislim da su euro norme upropastile malo motore. Na inicijalni gas, polako kad se krećeš, samo tad možeš da osjetiš da te malo ponese. Inače u svakom drugom scenariju on ide linearno i da kažem ništa da te iznenadi. Tako da sviđa mi se kako je raspoređena snaga. Od starta najjači tork, poslije sve linearno. To je sve klasika. I ono što nisam rekao u prezentaciji, a sad sam se sjetio, naravno klasika za sve skutere, CVT prenos na kaiš. Op. Držao sam kočnicu, on je mislio da stojim, ja rekao šta bio. Kako se zove, prenos na kaiš, klasika za sve skutere, tako da nema ništa se čuje. Ni lanac, ni ništa, vrati, tako da to mi je sve cool. Da ima snage za preticanje. A ima, ali autobus će pretikne. Ili da zaobiđe, ne znam šta će autobus. Da stane na crveno. Zadnji ABS se pali češće, to je sve ok. Da bi još mogli ga vozimo, možda još malo na autoput da vidimo da li ima snage koliko za autoput, ali na autoput ćemo tamo preko Vrčara pa se spustimo i top. Imam ideju. Uglavnom utisci za sad udoban, zanimljiv, ima neke tehnologije koje ne očekuješ na skuter pogotovo, ali ne znam, zanimljiv i praktičan bih rekao da je. Autobus će li levo, desno, ne znam više gdje će on, drži žmigavac levi, a ide cijelo vrijeme desnom trakom, tako da plašiš me, bajo, da me udariš. Tako da, kočnice su mi highlight, snaga naravno 125 kubika, ništa specijalno, vibracije neke nema, gume mi delo isto ok, upravljivost mi delo isto ok, tako da, to je sve prilično solidno, iskreno. A upravljivost ovih malih točkova, davno se nisam oko provlači izazov, od SR-a mog 50 kad sam imao, brate. Aj le. Da li će se ugasi kad držiš prednju? Hoće, nebitno. Provali i onda se... Da, to sam primijetio kad ima ovaj start-up sistem, ugasimo se i far. I onda to sam noću primijetio. I noću je osvjetljenje baš dobro. Ovaj far, mislim, izgleda... Ne znam, kako da ga iskomentarišem, izgleda... ultra, mega, veliko, nekako, da kažem i nesklatno, ali ceo napred motor izgleda nekako tako moćno i sa strane i štap zadnji mi se sviđa, mnogo lepo rađen, iskreno. Pozadi, duše nisam vidio da li su baš migavci integrisani u štap, ali mislim da jesu sa strana. Ali iskreno ovi gasni amortizeri moju težinu od 115 kila skroz lepo amortizuju po gradu, brate. Tako da, to mi se sve sviđa, iskreno. Aj, la.
I kad ideš sporije i brže, skroz ok, amortizuj rupe. Mislim, sporije i brže je ovdje 20-50. Nije sad 220. Ali sve je to kako treba, bi rekao. Idemo malo još kroz Vračar da se provučemo. Pa ćemo se spustiti na autoput. Da vidimo i autoput kakva je priča. I vidimo, finaliziramo utiski. Uglavnom, solidan, sviđa mi se jako solidan skuter za grad. Sad je samo pitanje, sviđa mi se sad što ja sad nešto razmišljam. Ja kad sam nekad kupovao skuter, ja sam kupovao Apriliju SR 50 1700 maraka ili tako nešto. Naravno polovno, naravno bez papira, naravno bez ičega. A sad ti imaš, brate, za 2.500, 3.000 eura da biraš, brate, nov motor sa garancijom koji ima više nego dovoljno snage za početak. Tako da, mislim da za nekog ko traži prevozno sredstvo da se sluša malo po gradu i to, da je, kako se zove, danas izbora više nego ikad ranije. Tako da to je dobra stvar. I ono što mi se sviđa dodatno kod ovog motora je što mi je mušica ušlo u uho, to mi se ne sviđa. Da. Ajde, obiđemo ga s autoškolom. Izvinite, gospođice, nismo prešli zbog vas, nego budemo prvi na semafor. Da, što sam te da kažem, ono što mi sviđa dodatno kod ovog motora je što nije klasičan izgled kineskih motora koji kopira svaki drugi, nego baš drugačiji. Toliko drugačiji da je zabrinjavajuće drugačiji. Tako da, to je sve cool. Aj lele, vidio sam te, brate, prelaziš ulicu. Aj lele, la lela, aj lele, la lela, ali... Hop, hop, hop. Iskreno, skroz cool. Što tiče upravljivosti, sviđa mi se. Zaobilaziš i rupe i sve i držiš ruke na kočnicu u slučaju hitne situacije. Ideš dovoljno brzo se prevezeš od tačke A do tačke B. A kad ti treba hitna situacija za kočenje, pam, dobar si kočnici, mislim adekvatno. Aj će s golfom ovdje, možemo se obiđemo, možemo. Aj, lele, retrovizori. Možda malo se našteluju, ali rekao bi da su okej. Malo mi samo kače ramena, ali preglednost i izgled mi se sviđa. Tako da, cool su. Kad se upali motor, vidite vibracije koliko imaju malo na retrovizora, koliko se prenosi. Ništa strašno, ali mislim da je to odlika svih jednocilindričnih motora. Evo sad ovdje uzbrdo. A lagano dostiže ove gradske brzine do 50 km. Tako da zanima me sad baš na autoput. Da li će biti dovoljno snage, bukvalno budeš samo u levoj traci, to je point. Nije point ništa da ideš, to jest u desnoj traci, nije point da ideš u levo da pretičeš, nego čisto da li ima snage dovoljno da te nosi autoputem, a mislim da ima iskreno. Čim može da ide 80-90, to je više nego dovoljno. Neće da ideš u brzu traku preko 100. Tako da, zadnja više nego dovoljno. Dobro, možda koči samo zadnjom. Tako da idemo sad na autoput, pa da se parkiramo negdje, pravimo finalne utiske. Rupa veća. Od ugibljenja odradila posao. A idemo sad na autoput. Žena neće da nas pusti. Idemo iza nje.
to je to. Sad ćemo da vidimo da li poenta na autoput s ovim motorom definitivno neće biti da li možeš da pretičeš. Ovdje je blagan izbrdica i lagano mogu da idem i preko 90. Vidim to, ali ne smijem da se zakujem ovaj Peugeot. Tako da u principu brzina 95 km i specifikacije trebalo bi da je tačno. Sad jeste da je bila mala nizbrdica, ali sad se ispravlja put i dalje on ima snage da te linearno sporo doduše, ali da te pusti. Ali ja ne bi bio, ja moram bar da probam jedan auto da zaobiđem i da testiram još da li može da ide. Evo sad je pravo put, možda čak i blago uzbrdica, mada nije, sve je pravo. 95, mislim da on ima blokadu na 95. Vrlo moguće da ima neku vrstu blokade na 95. Zato što dođe do tu i to je to, kaže. Zaštita od vetra na autoput skoro kao na naked motor, ništa specijalno. Ovaj vetrobran bukvalno malo ti sklanja vetar sa grudi i ide ti na predeo vrata i glave, ali kad je ovako lepo vreme meni ta zaštita mi ne treba. Tako da u principu ok, 90 može da ide na autoput, može da ideš ovom sporijom trakom i to sve da bude, što se kaže, bez problema. Tako da ovdje sad kad je mračno vidi se kako lepo svijetle ovi noćova svetlo, ali ne znam, meni to ništa nešto specijalno ne znači. Znam gdje mi je sirena, na dobro mjesto, gdje su mi migavci, ne moram ni da gledam, ok, za dugmat za podešavanje, ali to isto sve u vožnji neće da radiš, da dižeš sedište. Eventualno za sva 4, mada i to znam da je ovdje, tako da u principu više kao zbog izgleda ne sad samo, evo sad retrovizori, nemaju vibracije, ni pri većoj brzini, to mi se sviđa. Pregledni su levo i desno, to je sve ok. Tako da sve cool, iskreno. Stabilan je, prelagan je. Vidim, zaboravio sam davno koliko su lakivi skuteri, što je i dobro i loše. Op, laki, zato što onda posle i lakše zaustaviš. A druga mahana što bukvalno svaki pokret rukom možda da doziraš u milimetar. Moraš da doziraš u milimetar pri brzini, zato što prelagan si posle i ti skuter pri brzini. U principu za autoput ok, radi posao, nije da ne može, mislim, šta hoću kažem, da kažem da može da se iskoristi i za veće gradove. Mislim da je top za neke manje gradove, ali za veće gradove 90 je više nego dovoljna brzina. Ti svakako po gradu nigdje ne možeš posle da voziš nešto više od toga. Zato što onda prelaziš ograničenje baja. No, idemo mi ovamo negdje kod mosta na Adi pa da sumiramo final utiske. Najjača stvar je provlačenje, iskreno. I Honda CRF 300, može. Ćao. Evo ovo je motor u šumu baj. Nikola seča stabala. To je za kod njega, vrat. Aj lele la lela, aj lele la lela. Brat sa CRF-om išao sa 6 brzina dok ja krenuli. Sad smo tu negdje. U principu rekao bi da je ovaj motor skroz super za početnike, ako ti se sviđa ovakav neki futuristički, nevjerovatan, drugačiji izgled motora. To je sve cool što bi mogao da kažem.
upravljiv je, lagan je, sve za gradsko slušanje radi posao. Sedište isto solidno, udobno, ali meni ovaj položaj sjedenja na skuteru sad vidim da mi za kičmu ne odgovara, bukvalno moram da se malo ispradam kičmu, evo i poslije nekog vremena vožnje, znači meni više odgovara da sam još malo podignut ili da su mi još malo ruke opružene, ali to je sve ok, to je sve posle individualno, tako da. Aj lele la le la, aj lele la le la, la lele la le la, aj lele la le la. I ogibljenje mi je iskreno super, baš preko ovih rupa sve podnosi bez problema. Šahti pogodiš, sve cool, kočnice kao što sam rekao rade sve top. No idemo mi da sumiramo finalno utiske. Recite kakav skuter? Zanimljiv skroz, iskreno, baš je, ne znam, davno nisam vozio neki mali skuter i mogu da vam kažem da mi je prijalo, zato što najviše mi prija, vrate, koliko je praktičan za provlačenje po gradu. Tako da, to mi se sviđa, no ajde da krenemo sa utiscima posle vožnje, šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa. Sviđa mi se kočnice, top, odlične, ekran je isto ok, pregledan, sedište solidno, udobno, položaj sedenja isto ok, tako da to mi sviđa, ove gume CST isto mi deluju prilično dobro. Izgled sad, nemam pojma, iskreno ne znam ni da li mi se sviđa, ni da li mi se ne sviđa. Baš je nesvakidašnji, ali opet zanimljiv je. Ja volim stvari koje nisu, da kažem, svakidašnje. Tako da sve u svemu mislim da je jedan solidan skuter, jako solidan skuter za 3000 eura. Ne znam, sad ima naravno, kao i svaki motor imaju mane. Ono što bi istakao možda, eto ti dugmići, mi se ne sviđa taj kvalitet obrade. Ovo kad zakači malo u mestu, vetrobran, to su sve neke, ja mislim, sitnice, ali ne znam da li to može da bude deal breaker. I ono što definitivno mi sviđa, što je niska potrošnja. Vrate, troši fazon ka Honda PCX, tako ispod 2 litra, ali ovaj ima 16 litara rezervoar. Može se voziš, sipaš i zaboraviš kad sipo gorivo, a to davno nisam imao taj osjećaj i utisak kad se vozim s nekim skuterom. No, idemo mi da ga ocenimo. Koliko je motor lak za vožnju, različitim uslovima grad krivine, autoput. 5 bi rekao da je upravljiv. Stvarno je agilan, upravljiv i sviđa mi se dajete samopouzdanje. Baš se lako vozi. Tako da to mi je top. Udobnost, sedište, položaj sedenja, zaštita od vetra. Rekao bi, zbog niskog sedenja, meni je okej, ali možda za neke visočije ljude možda ne bi baš bio, možda je nizak više za neke visočije ljude, ali za neke manje, mlađe, početnike, mislim da je super. Zaštita od vetra, kao što sam rekao, bukvalno vetar ti ide odavde jedan gore. Nije idealno, tako da ako tražite zaštitu od vetra nije najbolji, ali meni je ovo više nego dovoljno. Tako da rekao bi udobnost, nek bude 4, nisam vozio sad nešto mnogo dugo s njim, ali prilično udoban. Eto, možda zbog zaštite od vetra i toga, nemam pojma. Nek bude 4. Zabava u vožnji, subjektivni osjećaj itd. Nije ovo motor za zabavu, ovo je motor za praktičnost, za to, tako da nema neku zabavu osim ako se nešto provlačiš, ako u tome tražiš zabavu, onda ok. Više je praktičan, tako da zabavu i rekao bukvalno između 2 i 3, znači nije ovo sad neki motor da te odnese, da ti na mami osnuje zbog toga, zbog ne znam čega, tako da mislim da to nije motor za to. Performansi motor kako ide, kako koči, kako ubrzava, motor ide zadovoljavajuće, koči odlično, tako da zbog kočnica ću mu dam malo bolju ocenu. Nije sad ništa nešto wow, sad itd. Za kategoriju nisam vozio mnogo 125 kubika, ali mislim da je tu 4 iskreno, tako da rekao bi da je to skroz ok. Cijena, kvalitet, da li nudi ono što košta, sad kako se zove, tu bih rekao, mislim sad ne znam koliko su konkurentni motori, mislim da su sigurno i skuplji, ali mislim da ovaj motor dosta nudi za 3000 eura, ako uzmeš sve u obzir, kako se zove, da dobiješ, mislim, tu tehnologiju. To meni najbitnija stvar ovdje, dobiješ dobre kočnice. Ovo je ekran i to sve meni iskreno nešto ni ne zanima toliko. Gledaš ekran, brate, vidiš koliko ideš i to je to i kad će ti stekne gorivo. Sad ovo sve ostalo, mislim, tu i tamo, šta znam. Ono što je cool, možda nisam spomenuo na početku, on ima Boschovu elektroniku, Nissin kočnice, tako da rekao bi da je cijena kvalitet 5. Praktičnost za svakodnevnu vožnju, putovanja, prostora za stvari. Prostora baš ima malo ispod, kao neki 50 kubika motor bi rekao. Tako da jednostavno jet kaciga moja mala, ova sa kamerom, to je nemoguća misija, što je meni velika glava, što je velika kaciga, tako da za neku jet kacigu je ok. Tako da eto, zbog toga bih rekao da je 4, inače baš praktičan za provlačenje, za grad, za svaki dan.
mislim da je skroz ok. I izrada i završna obrada, iskreno mislim da proizvođači iz Kine, koliko god da tehnologije stavljaju, nisu još na tom nivou kao neki konkurenti iz susednog, da kažem, Japana možda, ili iz Italije, ili iz Nemačke, šta god. Ima tu dosta dobrih stvari, ali ima još dosta stvari koje mogu da unaprede. Mislim, recimo, evo, ovo za vizir, to smo već pomenuli. Dugmići deluju prilično, ne znam, ali klikabilni su, lepi, osjećaj na klik. Sve to deluje da će da traju, ali meni se ne sviđa izglednji. Deluju dosta baš plastično, neka jeftina da plastika je u pitanju. To mi se ne sviđa. Isto šta mi se ne sviđa, ovo je verovatno negde se malo dalo u prenosu pretarovanju motora, ili sad kad sam stavio kameru, kao da se malo ovaj luggage rack se malo izlizao, tako da to isto mi delo da će vremenom da se izliže. Tako da, nemam pojma, rekao bi da je završna obrada 3 od 5, realno, ali i to je okej. Naprimjer, okej, display je super, naprimjer za neke druge proizvođače, znam da ima i delay i sve, ovaj baš radi to sve, mislim, prikazuje sve okej. Tako da, to bi bilo to, ja mislim, za ovaj motor. U principu, sve u svemu, zanimljiv i praktičan motor. I za kraj, jedna bitna stvar, na primjer, evo sad ja da kupujem skuter, da li bi ga kupio? Kupio bi ga u scenariju da mi treba nešto, brati, da ne razmišljam, da imam svaki dan se vozim, da trknem prodavnice, se poslušam, se prevezem od tačke A do tačke B. A sad da ga kupim za skuter neki koji bi kupio za uživanje, verovatno ne. Znači, u suštini, zavisi po mom mišljenju od namene, ali opet, nemam pojma, neko mi možda ovaj izgled nešto najjače što je video. Meni se sviđa, zanimljivo je, ludo. I ove gume Cesto, iskreno, baš pozitivno su me iznenadile. Tako da, u principu, to bi bilo to. Ako vas zanima više detalja, pišite kompaniji Let Be Srbije ili Balkana, ja mislim na Instagramu, ili kompaniji Rotam koja je uvoznik za Let Be. Oni će vam dati neke možda još preciznije informacije ili nešto što ja nisam rekao. Ja sam samo uzeo, posudio malo od njih i hvala im na tome da malo snimimo, da vidimo kako to izgleda, pošto slabo snimamo kineske motore, neće svi da mi daju da pričam onako kako jeste, kako ja mislim da izgleda to. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Pozdravljam vas, brat Rakica, pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao! Hvala puno što ste ogledali klip do kraja. Ne zaboravite da ostavite like i komentar ako vam se dopao. Ogromno hvala članovima kanala koji pomažu da Moto Dnevnik raste. Vidimo se u narednoj vožnji.